Težište izložbe savremeni ikonopis Srbije je originalnost i novi likovne vrednosti. Izlože šest autora koji nude nova likovna rešenja sa težnjom da savremeni ikonopis bude priznat potencijal da bude umetnost, a ne samo kopija ili suvenir, ne utičući pri tome negativno na pravoslavnost bogoslovske poruke koju te ikone prenose crkva jeste narod i narod jeste navikao na neka stara rešenja uh, koja se oslanjala na, na pr, pr, prvenstveno na ovaj, replike znači, vizantijskog tog nekog doba e, i naravno ovde jeste polazište vizantijski taj period ali uh, sada je nova generacija ima potrebu da svoju inspiraciju crpi iz nekih drugih uh, kultura uh, čak i eto i možda Nikola Sarić najviše vuče ovaj, na, na Egipat <laughs> uh, ovaj. ali um, ja kao prvenstveno kao ovajer znači imam potrebu da iz neke te skulptorske perspektive post, predstavim neka rešenja eto koja su meni bliska i mislim da to i treba nekako tako da se razvija da ne treba umetnik da bude mislim ograničen samo na repliku spoj tradicije i savremene kulture prikazan na onoliko načina koliko je i autora može likovna publika da pogleda na ovoj izložbi do polovine januara naredne godine